lažni i za sve ono kaj nije rečeno, ali je svima dobro znano. Ovaj sud presuđuje da se ovaj tu rečeni princ Europački Samoborski kazni, da mu se pod ritmijom ogen zakuri i da zgori. A s njim nek zgori i sve zlo kaj nas je mučilo, da bi nam od sutra svima bolje bilo i veselije bilo. Svim samoborskim medijama, celu noć nabijane, a mi se na ovoj vlasti toplo preporučamo. Za naše veličanstvo, kaj na gangama, za sve naše grehe boli, odlećte si u nebo, veličanstveni vatrove, za našega Blumova, vaše veličanstvo, ali ovaj pogani sudac kaj ga osudi. Ali ne bomo sad hotali, ne bomo sad srizdili. Bije dobar, ali kaj boš mora svaki jedan prejti. A to še do drugi čega? Sudac toga si rekla da se svakoj vlasti preporuča. Da, vidite ono da gore. To je poštovanje. Nećete nam babu
smijeniti, sad sam kod vas u kancelariji. Za 5 minuta. Jedan hak je to narode, lumpovi jeste, okolo ste pozitivom povaljali sve one sude svetu u okušnici i rekao, ja nisam više reći imao da bi obradio tu pošast od našega princa. Popovežite nam je bedake zastarenje. Pa nije vas doma uopće bili. Sa svojom ženom vi ste bili, okolo ste pili, vodili, ko zna kakve sve grešne stvari ste verali, ne? Bog sveti da su da se kurili.